Je li sportna kusar, možeš ti to da uradiš? Mogu ja sada probam ovo da uradim. Kako ovako? Čekaj, ne možeš preko reda. Ajde, čekaj da mi se evo ovdje ovdje. Može ovdje. Jao! Evo, ja sam završio, pa je sljedeći.
Ovo je nestrpljivi ovdje. Zašto nije 5? A zato što je bio na kraju, on se dobije najbolji. Da, vidiš kako smo uspjeli da ga snimimo, da bude strpni do kraja. Da. I šta je ovo dobio? Dobio je! A petica? A petica? Jao, jao! Ne treba da me udara, znači lepo. A, jao! Izvoli. Jeste, da smo se dogovorili, da sad ćemo biti da, vidiš kako se zove. Dobro. Eto, Gari, da pomoćemo ovo malo zvuči. Da se popraviti. Gari, ej, sad ja. Da li je bilo lepo danas? Bilo lepo. Jeste možda umorili? Niste, pa da, ne snimili umarali. Smo mi opet.